Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, pred nama Sveti Ilija, naša staropazovačka slava, o tom prilikom razgovaramo o ovome i o vinu sa Mihalom Balažom i Željko Bohin. Dobro jutro, dobro ste došli. Bolje vas našli. Zašto nemamo udruženje vinara, Mihal, u Pazovi? Zašto nemamo, znači, sad, ovo je neka prvi korak neke priče, vinske priče u Staroj Pazovi. Ja bih samo da podsjetim vaše... Jel mi to kasnimo kao iz Evropskom unijom? Pa, pazite, znači... Nikad nije kasno. Ja bih samo da podsjetim vaše gledalce, da oni koji možda ne poznaju situaciju, Stara Pazova je bila vinski kraj. Znači, znamo da je Srem, celo Srem vinski, svinski, ruzmarinski, golubinčani, što se hvale. Tako da svaka staropazovačka porodica imala svoje vinograde, vinjice, da li u Čortanicima ili najviše u Slankamenu. I vino je bilo nekad deo staropazovčana. Znači svaka stara kuća imala svoj podrum, znači svi mi to poznajemo, stari još bolje. Međutim, od 90. godina polako je to počelo da odumire, mladi to neki nisu prihvatili, neki su to radili samo što su morali da rade. I šta je najbitnije, dan danas mi imamo vinograde na pravom položaju padinama Fruške Gore i to neki danas pokušavaju da prave ta vina, međutim, to ću vam bolje reći stručnjak, znači prave se neke greške, ne poznaje se znači to prava priča o vinu. Mi smo sada krenuli, Željko i ja, neku priču da ponovo Pazovu upoznamo sa vinom, staropazovčane, jednostavno da oni koji već jesu u toj vinskoj priči, da ponovo malo vratim, ali na neki viši nivo. Prva priča je bila 18. februara, kad smo na Zuzanskoj zabavi pravili promociju staropazovačkih vina. Čisto da vidimo gde se mi nalazimo, gde je Željko kao stručnjak, znači, ocenio ta vina i jednostavno sad nastavljamo dalje. Ova druga je manifestacija ove godine u vezi vina, sremska vina, gdje će vam Željko možda malo više reći bolje o tome, ali jednostavno opet nastavljamo u toj priči Pazova i vina. Željko, najavljujemo 2. augusta. Da, 2. augusta za gradsku slavu Sveti Ilija organizujemo događaj koji je posvećen vinu, koji se zove Vinski plato, zato što se nalazi, izvodi na platovu ispred pozorišne sale, gdje će biti uglavnom vinarije iz Srema. Dobro, bilo je prošle godine u holu pozorišne sale. Da, bilo je pre 2 godine, ali ovo je nešto više, malo drugačije karaktera. Tako da želja nam je da na jednom mjestu skupimo, da ne kažem sve vinarije iz Srema, pošto je sada, nažalost, sezona godišnjih odmora, pa mnogi vinari ne mogu da dođu. Tako da želja nam je da obuhvatimo, da dođu ljudi koji se profesionalno bave vinarstvom i ljudi koji se bave amaterskim vinarstvom. Svi vinari koji će doći su selektori, znači nisu slučajno birani, nego svi vinari koji dolaze poznajemo njihov rad. Hoće moći svi da stanu? Pa ja se nadam, ja bih voleo da ne mogu svi da stanu. Ali najavio bi samo recimo vinarije koje će doći, to je vinarija Mačko Podrum koja ima jako dobra vina, recimo jako dobra Roze Frajla koja je sad trenutno možda u Srbiji najpopularniji, i imaju Portugizer, Traminac, zatim će doći od većih vinarija Molovin koja isto ima Rajnski Rizling, Traminac, jako lepa crvena vina. Zatim trebalo bi dođi vinarija, imat ćemo jednu specijalnu gost vinariju, to je vinarija Stobi iz Makedonije. Pošto imamo dobru saradnju, oni će predstaviti neke svoje sorte kao što su Rkaciteli, Žilavka, Muscato Tonel. I imat ćemo recimo 2 vina koja su bila najbolja na staropazovačkom ocjenjivanju vina. Znači oni će biti prisutni kao specijalni gosti. Biće vinarija iz Krčedina, iz Indije, iz Erdevika. Tako da generalno želja je bila da obuhvatimo iz svakog dela Srema po neku vinariju. Recimo Erdevik, Irik, Šid, Slankamenački vinogradi, Indija, Maradik, i da kreiramo svoj vinski ukus. Da kažemo, vina iz Srema su takva i takva. Znači, to je idealna prilika da se na jednom mjestu proba ukus Srema. Dobro, koliko sati će to se početi? Manifestacija počinje od 19 časova, traje do 23. Mada, ako bude bilo potrebe, mi ćemo to malo produžiti, možda do 24. Moći ćemo da probamo vina? Vina ćete moći da probate. Čaša, 200 dinara. Da, ovako, da objasnim za to. Znači, na ulazu će moći da se kupe čaše. To je ne na ulazu, nego na onim šankom će biti čaše i bit će voucheri po cijeni od 50 dinara. Znači, vi dođete, uzmete čašu, kupite čašu i kupite vouchera koliko vam je potrebno za degustaciju.
Zatim dođete do vinara od koje hoćete da probate vino. Znači vi ćete moći neko vino koje hoćete kupati, možda malo i da probate. I, znači, hoćemo i da kupimo i da probamo. Moćete i da kupite i na bocu, moćete da kupite i za konzumaciju, moćete i da probate malo vina. Tako da mislim da oko možda malo manje od deci vina će biti točeno za voucher. Tako da je to generalno možda najbolji događaj za slavu u Staroj Pazovi, možda i najkulturniji događaj i nešto drugačije. Da napomenem, možda će biti lep muzički program, to jest neće biti uživo muzike, nego će biti jako lepa muzika, vinska muzika, tako da kažem. Dobro. Mihael, šta nam je potrebno da se vinari ujedine? I koliko nam je potrebno da se to ostvari? Ja opet, znači, Željko tu je stručno priča nekim pričama koje nas tek čekaju, a ja pričam gde se tu sad trenutno nalazim. Znači, prvo kultura korišćenja upazuje vina. Znači, mi u principu u zimi crveno kuvamo, leti belo špricere, tučemo i to je to. Znači, jednostavno vino je nešto više. Znači, da bismo mi došli na nivo vina tamo gde treba da bude, znači što vino zaslužuje, moramo mnogo da pređemo, da naučimo. Ja se vraćam ponovo početak priče pazovačka vina. Jednostavno, mi imamo vinograde, mi pravimo neka svoja vina, međutim, ta vina nisu stalno ono što bi trebalo da bude. Znači, tu se prave neke greške, sve to. Prvo, znači, mora da okupimo zainteresovane ljude koji žele da rade, znači, na tome koji žele, znači, da poprave svoja vina, znači, koji žele da napravi neki kvalitet. I ono, znači, Željko to što je pričao, znači, postoje već poznata sremska vina i ja mislim da bi mi i Pazovi mogli naše neka vina da napravimo, da bude neki, ne svetski, bar brend u Srbiji. Ono što je najbitnije je to da su neki ljudi prihvatili tu našu priču posle onog 18. februara kad smo imali prvu tu priču i znači već se spremaju polako za jesen i da na sledeće godine ponovo u februaru opet ponovimo, znači, pazovačka vina. Radimo tome, znači, tu moramo da se učimo, znači, neke stvari, da, znači, ne može stari buradi da se koriste, mora neke nove tehnologije, čuvanje vina, sve to, proizvodnje, proces, znači, to mora da se, znači, poboljša, da bismo mi Pazovi imali neku svoju pazovačku priču. Šteta je što ta Fruška Gora stoji kako stoji, a danas, znači, i ekonomske gleda, znači, neke finansijske situacije danas može i od vina da se dobro živi ili bar da se nešto malo zaradi već kad to radimo. Željko, kakav je kvalitet staropazovačkih vina? Pa, da kažem, zadovoljavajući. Šta im to fali? Pa, možda im fali malo bolja tehnologija, možda im fali malo bolji uslovi za proizvodnju vina, možda im fali malo više vinskih sorti, da podsjetimo, ima dosta starih vinograda gde imaju raznorazne sorte vina, gde se sve bere u isto vreme, sve se pravi u isto vreme, ne dozreva grožđe u isto vreme, tako da moja želja da dovedemo i čoveka koji će, nekog enologa iskusnog koji se razume upravljanje vina, koji će ljudima dati savjet kako treba, šta ne treba, da se malo uloži u proizvodnju, eto, to je jedna od glavnih stvari. Da podsjetimo gledalca, nedelja, 2. avgust. Nedelja, 2. avgust, gradska slava od 19 do 23, plato ispred pozorišne sale, dođite da pijemo vino. Šta si nam ovo doneo, šta ćemo probati? Ovo je jedan jedinstveni roze u Srbiji, mislim da ga nema niko, inače, od crne tamjanike rađen. Crna tamjanika, sorta koja je veoma retka u Srbiji, imamo zasade u Čortanovcima, što isto zanimljivo, to ljudi ne znaju, bit će vinarija, imat ćemo prilike da probamo ovo vino, inače vino je muskatno, prijatno, ja bih ga više preporučio možda ženama i svim ljudima koji vole neka sladunjeva vina, eto tako da kažem. Pa dobro, da pijemo u društvu žena, bit će nam bolje. Naravno, sa ženama. Hvala lepo i uzdravlje. Hvala. Hvala vam, uzdravlje.